Dobrodošli ljudi u ovaj današnji klip. Evo, kao što vidite, danas je sve u bojama USA. A za to postoji jedan razlog. Evo, sad ću da objasnim koji. Kažem, za sve ljude koji su me do sad oko 1000 puta, možda malo više, možda malo manje, ne znam, nisam brojao, koji su me pitali kako da dođem u Ameriku, daj vizu, familio, kako do Amerike, evo konačno je došao i taj dan, danas se konačno otvara sajt za apliciranje za lutriju za green kartu. Inače, lutrija je jedan od najlakših mogućih načina da dođete do Amerike, znači na legalan status pričam. Svake godine Amerika daje 50.000 green karti preko lutrije. Pre svega, treba bi da se zahvalim Marku Stojiljkoviću za ideju za ovaj klip. Znači, hvala ti Marko puno, ne samo što, mislim, manje više što će sad nekom tu da pomognemo, nego radi se o tome što sam sebi ću da pomognem najviše u ovom slučaju sad ovde. A to je, znači, ljudi, da stvarno to možete vidjeti sami, znači, malte ne u svakom klipu imam po jedno, dva tih komentara, kako da dođem u Ameriku. Pa evo, ljudi, za vas, konačno, mislim, još uvek nije konačno, ali ovde će negde u toku dana da se pojavi da otvore, malte ne, ovu stranicu za gde može da se, znači, popuni aplikacija za lutriju za green kartu. Odnosno vizu za rad i boravak u Americi. Pa sad ću ja tu da pojasnim, znači sve malo onako, malo da pojasnim, nije ništa, znači komplikovano. Ova lutrija je apsolutno besplatna, nemoj da vas niko laže da treba nešto da se plati, da treba na neki drugi sajtovi da idete tamo i šta ti ja znam. Mislim, ovaj konkurs, odnosno konkurs, kako bi ga nazvao? Lutrija. Ova lutrija je inače otvorena od sad, znači početkom oktobra, ide do tamo početkom novembra. Znači imate mesec dana rok da ispunite ovu aplikaciju ovde. Kao što sam rekao, da ponovim opet, apliciranje ne košta apsolutno ništa. Zero. Nula. I ovako, znači, kao što ovde vidimo, još uvek ništa se ne dešava, još uvek imate samo, može da se proveri status od prošle godine, znači nakon kad završite aplikaciju, vi dobijate tamo broj, jedan poduži broj. A počinje, recimo, tipa, evo. Vidite, ovaj počinje 2020, to je znači za koji su aplicirali, koji su igrali lutriju, ajde da kažemo, prošle godine. I sad vi tu kucate vaš broj. Znači, ovaj broj vaš, na kraj, po onako svakoj logici, trebao bi da počne sa 2.0, 2.1, pa dalje koliko broja imate. I to će da bude vaš broj. Šta sad ovde treba da znate? Sve što treba da znate, ja ću ostavim u deskripciji dole, znači kad kliknete na description, ili ko ima srpsku verziju Windowsa, ne znam kako piše description, opis, znači ovog videa. Znači u toj deskripciji dole, u opisu videa ću da stavim onako korak po korak ispisano šta će, sa čim će sve da se sretnete kroz ovu aplikaciju. Znači, prvu i osnovnu stvar, mora da imate minimum srednju školu završenu da biste mogli da aplicirate i morate da budete stariji od 18 godina. Drugo, šta je bitno, znači samo da ja ovde kažem, može da aplicirate samo jednom, znači sad za ovu godinu, sad kad znači se otvori ovaj sajt, može da aplicirate samo jednom i vaša supruga može da aplicira, što je znači dupla šansa. Tako da popunite vam aplikaciju na vaše ime, i za vašu suprugu aplikaciju na njeno ime. Inače, vidite moj kačket današnji od Donalda Trumpa, dao mi čovjek na poklon kad sam vozio jednu turu tamo u Vašingtonu. Mora da imate spremno, znači, pre nego što krenete s aplikacijom, spremite fotografije. Fotografije od vas, od vaše žene, ja sad pričam, računam, više me gledaju muškarci od žena, pa zato se sve oslovljavam ka muškarcima. Znači, vašu sliku, ženinu sliku
i sliku od dece. Znači, ako imate jedno, dva, tri deteta, svi mora da imaju slike. Vodite računa, slike moraju da budu kao za pasoš. Moraju da budu veličine 2 puta 2 inča ili ti 600 puta 600 piksela. U koji god program imate sad online, te programe možda nađete, znači ima ih gomila. Gde će i kako će da obradite sliku, ako ne znate, pitajte nekog ko to zna da vam uradi kvalitetnu sliku. Slika mislim da ne sme da prebaci 250 kilobajta ili megabajta. Da, izvinjavam se, slika ne sme da prebaci 250 kilobajta. 2 inča puta 2 inča mora da bude veličina, 600 piksela puta 600 piksela ne sme da prebaci 250 kilobajta. Slika mora da bude, pozadinu mora da imate na sliku belu. Ne sme da bude šareno, ne sme da bude u baštu, ne sme da bude paradajz krastavci u pozadinu i to. Znači, mora da bude bela boja, što znači negdje za zid, neko da vas slika, da budete lepo osvetljeni, ne sme da bude znači ovako profil, ne sme da bude ovako, da bude skriveno uvo, ne sme da gledate dole, ne sme da imate kapu na glavu, naočare, ništa toga. Znači, kosu, ako imate kosu, žena koja imaju kosu, znači, mora da stave kosu ovako iza ušiju i tako da se slikaju. Znači, vodite računa o tome. Iz kog razloga to kažem? Da bi eliminisali da vas neko diskvalifikuje za lutriju, jer će da dođete u situaciju da budete izvučeni i onda budete diskvalifikovani baš zbog te gluposti. Znači, slika nije dobra. Znači, vodite računa strogo o tome. Pripremite se tačno i imajte sve pri ruci onog momenta kad počnete da aplicirate. Znači, imajte pasoše pri ruci, možda će da vam traže brojeve pasoša, nisam tačno siguran, ali znači imajte te podatke sve pri ruci, datume rođenja, ovo ono, nemoj da počnete pa da je, gde sad ova žena, kad joj beše rođen dan u pičku materinu, gde ono dete, kad bre si rođen ti bre, znate te stvari. Još uvek ništa, evo ja refresh. Ništa. Još uvek ništa. Znači, očekuje se da nas, znači, negdje u toku dana, jer piše da pustaju, znači, od 2. oktobra kreće, znači, sa lutrijom, znači, sa aplikacijama za lutriju 2021, 2021. Znači, će da bude konačno vaše iseljenje, ko dobije. Ja bi samo voleo, znači sad, ko gleda ovaj video i ko je odigrao ovu lutriju i ko dobije, znači, na lutriju preko ovog videa, evo ovako ljudi, znači da napravimo ovako još interesantnije. Ima samo na kraj, znači, molim vas, znači, odgledajte ovaj video do kraja, imam, znači, interesantnu, brate, slatke, ja sam se jarace pio, jebote bog. A to ću na kraju da vam, znači, ispričam šta, koji su mi planovi, znači, meni sad, znači, sa ovog mog kanala, šta će da radimo, znači, ukoliko neko dobije novu lutriju. Tako da ostavite do kraja, molim vas, saslušajte ovo. A da, također ću dole u opisu da stavim link, fotovalidator, znači, gde može da uploadate svoju sliku, da vam malo olakšam, znači. Stavite i proverite svoju sliku u taj fotovalidator, znači, da vidite da li je ta slika dobra ili nije dobra. Što će naravno da imate i na ovaj sajt onog momenta kada ga oni aktiviraju i na njega će da imate isto i ta objašnjenja i obrazloženja i sve, znači kakva treba bude slika, šta sve to ima, to će tu da piše. Opet da ponovim, ništa ne košta apsolutno da se igra lutrija za zelenu kartu od ovaj period, znači oktobar do novembra. Ima agencije koje rade, znači, tokom cele godine, gde vi možete da idete tamo i da platite, ne znam koliko oni to naplate, ali ima ti koji rade to, naravno uzimu pari. Sad kad dođe ovaj oktobar, oni vama odrade tu aplikaciju za vas i to je to. Ako vam odrade, znači to ne znam. Kako to ide, koja je tu garancija za to. Bio mi mikrofon malo više pojačan, ja se stvarno izvinjavam ako ovo pucalo nešto na početku, ali to je šta je, nadam se da ste me razumeli sve. Šta još treba, znači, da pojasnimo ovde, čekaj da vidimo. Evo ovde imamo isto jedan sajt koji ću ja da stavim također link dole u deskripciji. Pa vi može ovo posle da pročitate. Znači, evo ovde piše, dobite odgovor na pitanje o DV Lutri. Znači,
o čemu se tu stvari radi, šta je zelena karta, možda ima ljudi i ne znam šta bre ovaj priča bre, koja zelena karta, koja lutrije, šta bre ovaj čovjek priča. Znači, samo znači pitanje momenta kad će da krene, možda ja snimam ovaj video, kod mene je 11 sati pre podne, dok ja rendujem ovaj video, dok ga uploadujem, znači možda će za to vrijeme da bude i sajt da proradi, tako da možda sve ovo sad pričamo i bez veze, ali eto, u ovog momenta, znači dok ja snimam video, trenutno ne radi, još uvek. Koja je moja šansa za pobjedu? Šanse za osvajanje zelene karte u DV Lutri su mnogo veće nego osvojiti milion u običnom Lutri. Stvarno, ljudi, znači, neće da verujete koliko, koliko ovde dolaze ljudi preko te Lutrije. Ja kažem, šta bre čovjek, ali ima bre neko da nije došao na Lutriju, šta je bre, bre, znači, neverovatan je broj koliko ljudi dolaze. Ljudi su aplicirali, znači, po jednom, znači, aplicira, prvi put aplicira, dobije. Ima naravno ljudi koji 10 puta aplicira, nije dobio. Sad, da može taj čovjek nešto radi pogrešno, i to je pitanje, ja ne znam, ali... Ja imam drugara ovdje koji živi u Miami, pozdravljam ga, Ivane, pozdrav za tebe. On je dobio na Lutriju odmah, znači, nakon te prve aplikacije, jednom samo odigrao Lutriju i dobio odmah, znači, poslali mu da je dobitnik, da ovo... Tako da tu mnogo postoji velika šansa i da svakom kogod želi i kogod me pita od vas, znači, nemojte ljudi više da me pitate posle ovoga, znači, ovo vam je sad šansa, evo, znači, ja za vas snimam klip i pustam ovaj klip specijalno za vas, malo te ne. Nemoj poslije da bude, ej, pa znaš, jebi ga, ja nisam ovo, nisam ono, nisam video. Znači, šerite ovaj klip, pokažite ostalim ljudima, pokažite familiji, pokažite kome god hoćete. Znači, neka ljudi vide, neka vidi svako, znači, ko ima želju da dođe, živi i radi ovde u Ameriku. Kaže, hoće li mi američka vlada pomoći da se nastanim u Ameriku, hoće li platiti prevoz ili druge naknade? Ne, neće da plati ništa. To sve mora platiti sami. Znači, kad uđete znači, u tu igru, naravno, vi niste to obavezni. Imate vi pravo da se predomislite. I ako vas izvuču, znači, za Lutriju, vi imate, ja mislim, do godinu dana. Imate godinu dana da razmislite... da li će da idete ili neće da idete. Ima dosta ljudi koji odkažu, neće da idu, jednostavno nekako su uplašeni. Skoro sam imao čoveka, pričali smo na, kucali smo u stvari na poruke, nismo se čuli, dečko je iz Hrvatske, ovim putem ga pozdravljam, stvarno se izvinjavam, ne mogu se setiti kako se zove, imam milion poruke, ne mogu se setiti kako se čovjek zove, ovim putem ga pozdravljam, on će se vjerojatno javiti dolo komentare, ako gleda ovaj klip. On je stvarno njegova situacija bila toliko zajebana da stvarno čovjek da se pomisli šta sad da radi, jer ti ako rešavaš, ti znači dižeš sidro, napustaš svoju državu, ideš u neku drugu državu, znači sa svojom familijom. Mnogo ljudi nemaju ovde nigde nikog, znači mnogo ljudi nije zgodno, nije lako, pogotovo ti prvi nekoliko meseci, da kažem 6 meseci do godinu dana, nije lako, znači vi tu treba da organizujete i mora ste mnogo sposobni. Inače, ovaj čovjek imao je devojčicu koja je trebala da ide na operaciju oka, žena ima dobar posao, on ovako i onako sa poslom, on se misli on bi mogao, ako žena napusti posao, ona gube sve, dete, propada operacija, znači treba se organizati ta operacija ovamo. Stvarno nisu ponekad... sve te, znaš, da se to sve uklopi. Nije zgodno ni čovjek samo da ovako, da ode, zatvori vrata, pa ga, ajde, idem, znaš, šta ga jebem, pa šta bude. Pokupiš familiju, treba ispišeš desu iz škole, treba tu neko da stavi posao, verovatno, jel radite vi, jel radi žena, pa, znate, sad, šta ću da dobijem, šta ću da izgubim. U svakom slučaju, moje neko mišljenje, moje lično mišljenje, ja mislim da će da dobijete, neće da izgubite ništa. Ja mislim da će dobijete. Ako ste sposobni, ako niste neki lenčuga, ovako kao ja, onda će sigurno da bude uspeha. Da vidimo šta ima još interesantno, zanimljivo, da prođemo, da vidimo koliko ovo snijem. Ubre.
Evo, ovde kaže koja članova obitelji moram uključiti u moj ulazak u lutriju zelene karte. Kaže, morate navesti svog trenutnog supružnika, suprugu ili supruga, čak i ako ste trenutno odvojeni od njega. I sve nevjenčane dece mlađe od 21 godine. Znači, svu decu, svi supružnici, sve navodite na lutriju. I tako dalje, i tako dalje, ali ja neću čitati ovde, ima znači, još milion pitanja i odgovore, što je veoma dobro. Kao što sam rekao, i ovaj sajt ću da stavim dole u deskripciji sa ovim pitanjima i odgovorima. Pa vi to pročitajte sami i eto, neće da dužimo više ovaj klip, samo da vidimo još jednom refresh. Op, evo ga. Evo ga ljudi, proradio je. Znači, ovog momenta, ovo je u 11 sati mora da je pušteno, je malo posle 11, dobro nismo refrešovali 11, ne znamo. Kreće lutrija za green kartu. Prvo, evo vidimo ovde, imate 20-21 instrukcije, možete da pročitate. Foto instrukcije, photo examples, znači, kad kliknete na photo examples, ovo je ono što pričam, znači, evo, ova je čekirana, ovo je dobra slika, znači, sa belu pozadinu, pravo gledate u kameru, znači, a ovo su loše slike. Tamna, plava, ovo je dobra slika, senka u pozadinu, obratite pažnju, pazite na senku. I ovde imate begin entry, ukucam, ajde da ja počnem, 5... Aj, evo. To bi bio taj početak, ja sad neću ljudi kroz celu aplikaciju, boga mi ima ovo, traje ovo jedno pola sata sigurno, znači sve ovi podaci da popunite, vidite li to, pa continue, pa sljedeća strana, pa znači, ali ja to čisto da pokažem, znači evo, last name, first name, middle name, no middle name, čekirate. Ovdje ima, pazite, no first name, neko ima i koji nema ni ime. Znači, pišete last name, first name. Šta ste, gender, male, female, muško, žensko, datum rođenja, grad, država rođenja, grad i tako dalje, i tako dalje. Neću da idemo dalje, neću da dužim ovaj video. Videli ste sami, kao što sam rekao, ljudi, link je proradio ovog momenta, i izvolite. Ja sam ovako moram da kažem ljudi. Kogod gleda ovaj klip za lutriju, neće, možda će, vratno će ovaj klip da gleda neko i tamo od 2025. Znači, kogod gleda ovaj klip, evo ja ovako vam kažem, i odigra lutriju, ja se okumim s njim kao Tito, što krstio sedmo dete, a tako ću isto ja sad radim. Znači, ljudi, raz svake žale, znači, ja se okumim s tog, ja mu budem kum koji dođe na lutriju 2021, znači 2021. dolazi ovde u Ameriku, ja se kumim s toga koji je dobio preko ovog sajta, dođi i kaže, kume, svaka čas, preko tebe sam dobio ovu zelenu kartu i boravak u Ameriku. Ili će da kažu obrnuto, kume, jebem li te usta kad sam ti gledao tvoj klip. Eto, to će da stane deal, znači će da vidimo s kim će da se kuvimo, s kim neće da se kuvimo. Toliko ljudi iz ovog klipa, izvolite sad, pa krenite sa vašom aplikacijom. Ako imate želju i toliko volju i onako koliko mi pišete non stop i na Instagram i na Facebook i na komentare dole na YouTube. Znači, evo, sedite, pa izvolite. Popunite aplikaciju i vidimo se 2021. Pozdrav, familio, ćao!